Na osmoj izložbi pasa svih rasa u Pirotu takmiči će se rasni psi sa rodovnikom, a u revijalnom delu biće izvođeni i rasni psi bez rodovnika i psi mešanci. Ljubimci e, mogu da se takmiče u kategorijama e, razredu bebi, znači to je od 3 do 6 meseci, postoji razred najmlađih, znači to je razred od 6 do, od 6 do 9, razred mladih, Uh, to je od 9 do 18, tu se dobija, dobija i počasna kandidatura prvak razreda mladih, tako da dobijanjem ove kandidature i učestvovanjem na drugim manifestacijama, odnosno uh, kad pas dobije tri prvaka razreda mladih, on stiče uslov za mladog šampiona Srbije. Tu je intermedija 15-24 meseca, tu se dobija počasna kandidatura CAC kao i u razredu zrelih. Postoji razred šampione i razred veterana sudiće Međunarodne kinološke sudije. Mi smo se odlučili za Jelenu Lazović, izuzetnog stručnjaka za treću grupu koju, koja sudi na specijalkama kako kod nas, tako i u inostranstvu. E, dolazi profesor Mirko Marković, on će suditi, e, on je vrstan odgevač Jazavičara, dobar poznavalac pete grupe, tako da će on e, toga dana isto suditi. E, dolazi nam Dragan Krstić, Međunarodni all-around sudija, isto dolazi specijalista za Rottweilere Goran Radenković i ekspert za Goniče, konkretno Stevan Simonović, sudija koji je sudio specijalku u Beogradu ove godine. Delegat na ovoj izložbi biće Nebojša Nedeljković, vrsan poznavalac kinologije. Kinološko društvo Pirot pripremilo je bogat fond nagrada, pehare i medalje za najbolje. Izložba pasa počinje u 10 sati u parku na Kaleu.